Dobar dan svima. Hajde da odigramo koju partiju sa tempom 1-1. Znači, 1 sekund je bonifikacija i 1 minut ima svaki igrač. To znači bonifikacija da za svaki odigran potez dobijam po sekund. Zato je sad vreme trenutno veće od minuta imam. Ajde ovako. Sad imamo neki napad. Pretimo ovde. Ovo je malo čudno. Sad je gotovo. To je sad mat. Odmah ću pre-move. Ovako, ovo je malo riskantno deluje. Moguće i ovde odmah, pa dama g4 šah, te neki igrari, aj probam ovako. Znači sad i ovo neka pretnja, a sad ću ući i ovde. Sad možda može tu, tako da ću igrati h4 da sprečim top g5. F8. Aj, probam ovako čisto. Vjerojatno će top G7, pa da, aj probam.
Fu, dobio sam na vreme, ovde sam bio izgubljen. Otvaram ovu liniju, F4. Ajde, uzmi ovog lovca. Možda sad je ovo. Sad je ovo je dosta ozbiljno, ja bih rekao. Ajde, uzmem ovako. Dobro. Ovo je trik ovde, ne sme da uzme, jer onda ide lovac jede F7, tako da... Može i ovako, ne moram ceo centar dobiti. Ajmo ovde, sa idejom H5. Može ovo da uzme, nažalost, tako da
Ovo lovac G5, problem je što ovo ide sa šahom. Neko uzme to ako hoće. Previd. Nisam video. Ništa. Toliko za ovaj video snimak.